Ogromna stambena zgrada. Napuštena. Bezbroj godina. Sigurno jedno 20 godina napuštena. Izlupani prozori. Sjebano sve. Zaraslo. Stambena zgrada. Svi spratovi napušteni. Sve. Vila promaja. Dole su vjerovatno predviđeni lokali. Vidite ovo. Instalacija. Vidite ovo. Koliko dole prostorija ima. Ovo je neki podrum. Treba da bude. Ovo je ogromna zgrada. Evo od majstora ovo što je ostalo. Vidite. Za beskućnike. Vidite ovaj kupatilo, to skoro urađeno. Ovo za beskućnike bi bio hotel. Hotel za beskućnike. Ali ne može. Ne može za beskućnike hotel. Šače. Vidiš ti ovo koliko ovo je. Ovo je ogroman lavirint. Ovo je zaista ogromno. Nekoliko spratova. Podrum. Tako stoji napušteno 20 godina. Pa ti vidi. Znači nemaš kome ni da pokloniš u Srbiji ovo. Ni da pokloniš ne možeš. A mi pričamo o nekim cenama. O nekim cenama hiljadama evra po kvadratu. Neko se ukenio ovde i nije povukao vodu pre 20 godina. Eto ti sad, kad vidiš zgrada, prvoklasna zgrada. Prvoklasna zgrada, grafiti svuda. Tu su i delije dolazile. Ljudi su ovde, vidiš, parket urađen. Vidite ovo. Urađen parket u ovom stanu. Urađeno upadilo. Je li moguće ovo? Je li moguće ovo da je sve ovako urađeno? I da sve stoji ovako razvaljeno? Ja prosto ne mogu da verujem da je ovo moguće. Gledajte ovo, gledajte kakvi su ovo stanovi. Pogledajte da su stanovi, ovo je do jaja. Gledajte balkon ovdje. Vidite ovo. Evo te ovo. Bolje od moje kuće. Kakav je ovo raspored, ovo je. Vrh. Ovo je klasa. Vidite ovo. Skinuli vrat. Gledajte. Svuda stanovi. Urađeni jebote, urađeni stanovi. Evo ovdje otvoren balkon. I kako je proraslo ovo. Ovdje za kuhinju predviđeno. Evo neko je dobio i grafit ovdje. I još jedan. Evo još neko se i došao na drugi sprat ovdje da se posere. Dobro, nisam ugasio, nisam ni vidio. Došao je ovdje u ovu zgradu da se posere. Grafit Headhuntersa iz Novog Sada grupa. Pre 100 godina bila aktuelna. To vam govori koliko je ovo staro. Sad niko ne zna za Headhuntersa. Stočnja, kakav stočnja. Gledaj ovo, koji je ovo sprat? Treći. I ovdje sve urađeno. Gledajte ovo. Vidi ti ovo, čovječe. Vidi. Ovo je penthouse. Penthouse.
vidio, pa koliko je ovo dobro, to nije normalno. Gle, aje, pločice, već je šolja, veliki prostor. Neko je ovde sedio na ovim blokovima, možda majstori. Vidite ovaj. Fu, čoveče. Kako je ovo ludilo. Gle, gleš. I još jedan sprat. Još jedan sprat. A ovo je poslednji sprat sad. Gle sad ovo. Ne, nije poslednji sprat. Neko je vidik odavde. Nije poslednji sprat. Još jedan sprat imao. A, ko je ovo? Evo ovde. Ovde ovi, kako se zove, vrata. Vidi koliki je ovde. Stan. Treba da bude, gledaj koji pogled odavde. Najlepši pogled. Ekstra pogled odavde. Strava. Ovaj mi se sviđa stan. Ima ekstra dobar raspored, evo ovde kupatilo. Vidi ovde sobe. Ovo je žešći penthouse. Neverovatno. Šokiran sam ovim što vidim. Hajmo još jedan sprat gore, poslednji sprat. Totalno sam šokiran. Totalno sam šokiran ovim. Svuda hidranti, sve po propisu. Evo ga, sam vrh. Ovdje je jedan mali stan. Sve urađeno. Vidi, ovdje plafon se probio. A ovdje imamo i... Ovdje imamo tavan. Gle ovo. Evo ovo je stan u potkrovlju. Crep. Kako je dobro ovo ovdje. Ovdje zna neki ko nema ništa. Dođe ovdje ima da spava. Mada ovdje je hladno zimi. Može leti, a leti može spava da hoće. Može leti. Evo ga i ovdje. Pogledajte kako je ovo dobro. Kako je dobra ova soba ovdje. Kako je dobar ovaj pogled ovdje. Pa ovo je neverovatno. Ovo je više nego neverovatno. Eto. Napuštena zgrada. Vredna milione. Koja ne treba nikome. Koja ne treba nikome. Ostavljena na milost. I nemilost. Zubu vremena. Da je pojede i uništi. Eto. A ovo je baš katastrofa i žalostno. To je neverovatno. Toliko, pozdrav.